Što bi naš narod rekao, nesreća nikad ne dolazi sama. Ne smatram to što je meni došlo nesrećom, ali prosto, ne znam. Bila je 2021. godina, koliko se ja sećam. Ona godina posle korone, odnosno još uvek, da kažem, koronska godina, kad smo više vremena provodili u kući, u sobama. Ko je imao sreću da ima kuću, mogao i u dvorište. Mi smo u to vreme živjeli u kući, znači nismo još bili prešli u stan. Godina korone je za mene, odnosno za nas, Nebojša i mene, bila posebno stresna. Osim svih tih dešavanja, Nebojša je baš u jeku korone imao operaciju, hvala Bogu. Bio je dobroćudni tumor, mada je on to strašno teško podneo i ja sa njim. Šta vam to pričam? Pričam vam zbog daljih dešavanja što se mene tiče. Znači, počelo je da mi smeta to da sedim u kući i da šetala sam po dvorištu, ali i to mi nije odgovaralo. I ja kažem u jednom momentu njemu, znaš šta, ja idem da se negdje prošetam gdje hoćeš. On kaže, ćeš da idem sa tobom? Kažem, znaš šta, nemoj da ideš, odmaraj, ne treba ti. Prosto znate kako smo tad živjeli u strahu, da li ovo, da li ono. On je bio rovit i nisam smjela da se igram sa tim. Poslednje čega se sećam, ali nije baš tako. Otvorila sam kapiju dvorišta, izašla sam i odjednom je počelo da mi zuji ušima, da mi klecaju kolena, da mi se tresu noge, da mi se suše usta, da ne znam. Nisam znala gdje se nalazim, nisam znala ni gdje sam pošla, ni gdje sam došla, ni kuda treba da idem, ni gdje treba da se vratim. Nisam znala što se dešava sa mnom. Gušilo me je, nisam mogla da dišem, ruke su mi se tresle, kolena klecala, nisam mogla da stanem. A i dalje sam uporno nastavila negdje da idem, ni sama ne znajući gdje u tom momentu, jer nisam mogla da razmišljam. Sad neko pita kako sam se vratila kući, ne znam. Ja sam se posle toga milion puta pitala kako sam se ja vratila kući, ne znam. Došla sam kući izbezumljena, Nebojša me pitao šta je bilo, šta ti se desilo, te neko napao. Ja ne znam kako sam izgledala, dao mi je vodu, ispustila sam čašu, bukvalno slomila sam čašu, jer on, prosto, mislim, ni on čovjek nije znao kako da reaguje, a ja sam bila u haosu. Takve situacije krenule su da se ponavljaju, u smislu, odjednom izazuju ušima, odjednom se preznojim, odjednom ovo, odjednom ono. Ja sam u početku mislila da je to Hashimoto, jer simptomi su slični. Međutim, kako sam ja sve više, ono osnovno što sam ja osjetila je da sam počela da se plašim ljudi. Nisam smjela nigdje da izađem, pogotovo negdje gdje je gužva, gdje je bilo puno ljudi. Čak ni u prodavnicu nisam smjela da idem, znači to je bilo strašno. I ja sam prosto rekla, znaš šta, ja idem kod psihijatra, psihologa, gdje god treba, jer ja više ovako ne mogu da funkcionišem i da živim. Kad sam otišla sam ispričala što se desilo, ona mi je odmah rekla, to je anksioznost. Sam stajala ovako, ja sam čula za tu anksioznost, ali to je bila neka kao nevidljiva umišljena bolest. Tako i ljudi karakterišu kad uzmete sad negde da pročitate. Međutim, to nije ni malo bezazleno. Dobila sam razne tablete, mislim razne. Dala mi je terapiju. Posle terapije koju mi je doktorka dala, ne znam da li smem ovdje da kažem naziv leka, ne bi se baš igrala, ako nekoga zanima, neka mi piše u komentarima, inboxu, gdje god. Znači, ja sam počela da se osjećam bolje. Bolje u smislu da su prestali ti česti napadi panike. Ja tad nisam ni znala šta je, a sad već znam, rekla sam vam, ja sam neko ko odmah to sve čačka, odmah to sve pita, odmah čita internet, odmah čita knjige i tako, mislim, prosto pričala sam vam i za Hashimoto, volim da znam šta je, kako je, šta se dešava u mom organizmu, kako ja to da predupredim i slično. Bilo mi je bolje, kažem vam, ali samo u smislu toga da nemam te česte napade. Inače, da mi je dobro skroz, evo, posle 4 godine terapije i svega i raznih knjiga pročitanih na tu temu smirivanja i toga što sam ja mnogo psihički izrasla, da tako kažem, što se tiče mnogih stvari. Još uvek sam neko ko ima probleme sa tim, ko se bori sa anksioznošću i verovatno samo onaj ko nije imao anksioznost i ko nema zapravo anksioznost ne zna o čemu pričam. Oni ostali, nažalost, znaju. Od svih savjeta koje dobijam u nekom tom trenutku to su dobronamerni savjeti. Kažem vam, to su ljudi koji ne razumeju jer nemaju to. Kažu, smiri se, nemoj da razmišljaj pozitivno.
oni nisu ni svesni da ti mozak u tom momentu blokira i da ti ne misliš ono što ti hoćeš, nego ono što podsvesno razmišljaš. Ali o tome ćemo drugi put, jer ovo je zaista, opet sam otvorila Pandorinu kutiju, ovo je zaista tema o kojoj mogu da vam pričam, ni sama ne znam koliko. Možete negde, ako želite u komentarima, da napišete želite li možda da napravim ili Viber grupu ili live neki u kome ću pričati o Hashimotovoj anksioznosti iz ličnog iskustva.